Dule, pamtit ćemo tvoje trojke koje su sigurno se ulile, da tako kažem, u veliki uspeh pirotske košarke. Čekamo ga dugo. Sve čestitke za plasman i naravno očekujemo da nastavimo ovako. Pa hvala puno na čestitkama. Igrali smo dobro tokom cele sezone. Stvorili smo jednu dobru atmosferu u timu i na treninzima smo dobro radili i to je uzrok ovih naših dobrih igara i plasmana u B-ligu. Ovim je potvrđeno da je Pirot i košarkaški i sportski grad. Pa jeste, Pirot je grad košarke, to se vidi, publika voli košarku i hvala im što su nas podržali tokom cele sezone i nadam se da će u većem broju doći da prate naše mečeve u B-ligi. Sigurno očekujemo da odigramo ozbiljno i da ne igramo samo jednu sezonu. Pa naravno, naravno, to su očekivanja i nadamo se da će se ostvariti. Hvala lepo i sve čestitke. Hvala vama, prijatno.